Jedna nova plesna škola u Palanci, hoćete da nam kažete nešto više o vašoj školi? Pa evo, plesni klub La Luna radi u mnogim gradovima u Srbiji, radimo 20 gradova i to je najpoznatiji klub u hip-hopu, breakdance-u, elektri bugiju, tako da krećemo sa svim osnovnim školama i ovde u Smederevskoj Palanci. Radili smo malo promocije za decu da oni vide o čemu se to radi, probali su malo na časovima fizičkog i hip-hop i ples i oni su posle toga u dogovoru sa roditeljima odlučili da li bi voleli da nastave dalje sa školom plesa i hip-hopa. Inače, znači, u plesnoj školi se rade i standardni latino plesovi, valce, ča-ča-ča, samba, rumba i drugi plesovi i onaj modern ples hip-hop koji je trenutno dosta popularan. Inače, moji plesači su i bili finalisti i ja imam talenat, onaj Dream Team sa nekim belim rukavicama. Oni su stigli do finala, inače to su i državni prvaci u hip-hopu, a moji su plesači bili više puta drugi u svetu, 5-6 puta. Tako da, evo ovom prilikom pozivamo i sve druge koji žele da nam se pridruže. Časovi su u Himu svake subote od 14 do 15:30 je za niže razrede, prvi, drugi, treći, četvrti, a za 5., 6., 7. i 8. je od 15:30 do 17 svake subote. Tako da, bit će lepo, znači, deci igramo razne plesove, naučit će i jedne i druge plesove, a ići ćemo i na takmičenja. Prvo neko takmičenje na koje ćemo voditi ove plesače koji su se sad upisali je Jagodina, tamo negde početkom juna. Družit ćemo se i dalje, a mi smo ovde svake subote i kada idemo i na takmičenja, slobodno dođite da se družimo malo.